I ćao svima, dobrodošli u novu epizodu. U današnjoj epizodi ćemo pričamo tako. Ćao, kako ste? Dobro? Dobro ste, dobro. Pijemo kafu, sami se. Pričamo, imamo tri teme. Prva tema. Sve tri teme su serijal. Prva tema je prvi serijal koji ćemo raditi. Ono za opremu. Eto, tu opremu ćemo raditi. To za opremu ćemo raditi. Sutra na svaka tri klipa. Jer danas, jučer smo rekli tu ideju. Jučer je tamo izašao taj klip. Jučer je izašao jedan klip. Jučer si izašao još jedan klip. I ovaj sad, to je tri klipa i na svaka tri klipa sutra ide video. Daj. Ćemo drva s onim malim biciklom. I... Šta da vam kažem, ćemo drva s tim malim biciklom. Nećemo vući drva, nego dobro vućemo drva, pa ćemo tamo steći, pravit ćemo te. Kako zove? Šta pojde možemo, nogare za telefon ili tako nešto. Jer ovako, sad trenutno zakrcim na drvo. Kad snijam tako nešto nisko, stavim na kantu telefon. Ili stavim, nako naprimo štapu, pa povežem. Od malih štapića. To je to što se tiče prve, ne, ajde, samo kažem još. Ja ću možda krenut primu do gara, napisat ću vam papir, pa ćemo svaki tri videa, ćemo pročitati taj papir, pa ćemo izvlačit ćemo, eto, možemo izvlačit, pa imamo šta, nas, šta moramo uraditi taj video. Druga tema je, isto, serijal. To je serijal gdje ćemo, tek sad sam zaborio, gdje ćemo praviti naš traktor. Traktor ćemo snimiti kakav je trenutno, pa ćemo snimit ću, imat ćete i u deskripciji video, a i na ovome video ćete imati kakav je traktor trenutno. Njega ćemo, njega je rastavljen, svaki dan ćemo, prvu epizodu ćemo vidjeti kakav je. Serijala, prvu epizodu, drugu epizodu serijala ćemo ga rastavljati, pa ćemo ona tamo, imat će dosta toga. I pravit ćemo ga od letava, na pedale, naravno. I treća, eto, nagurali smo do treće brzo, treća tema. Treća tema je, što sam rekao, radit ćemo poljoprivredu. Pa i prvi nas tiče radit ćemo, jer u bašti tamo pokazat ćemo baštu, isto u ovom snimku. Tamo imamo, tamo ja imam svoj deo. Taj deo imam postavljena suču, jer ima dosta možda. Kad sam merio metrom, ima 60 metara dužina i metar i pol širina tog mog djela. Ima sam cukrata. Tu ćemo, da, kad bude sad tu u krajima augusta, ćemo da suncukret beremo. Skidat ćemo prvo glave, pa će Marina i Zoki, Zoki, ja ću skidat glave, Zoran će, mali Zoki, znate ga svi, će, on će, ako ne, vi što ste novi, ako ga ne znate, vi pogledajte stare videe, pa ćete vidjeti Zokija. On će trpati, napravit ćemo i prikolicu, on će trpati tu malu prikolicu, a Marina, znate, Mina, znate, ako ne znate Minu, posjetite, isto ima u mom videu. Imam drift sa biciklom, ja, Mina, Zoki. Onda ima sabo sa Zokijom, pucamo drva, ja i Mina i Zoki, ima sa Zokijom. Letimo po livadi, pa... Ja ću da bude preuznik tim traktorom. I onda ćemo s tim, traktorom i sa malim biciklom raditi po njim. Kazat ćemo što možda posluži mali bicikli. I kako sam ja sio nekad sa malim biciklom. Kako sam ja zapravo sio sam biciklet. To ću vam pokazati i vidjet ćete, ja ne mogu da, ne mogu da se strpim, ali morat ću. I eto, to bi bilo to treće teme. I šta da kažem još. Na svake tri videa, sutra izlazi prvi serijal i taj drugi serijal, te dve. Prvi serijal, to je oprema, drugi serijal. Je, da. Ajde, vidjeti, da, kada se borim uvijek traktor. I
Treći serijal će izaći krajem augusta, poljoprivredni. Šta da još kažem? Pisali ste u komentar, jedan napisao, sad zabolio sam, izvinjam se, pisao je kao ovaj, da taj mali bicikl koji nema kotač, da ga sredimo, točak. Ja govorim točak, ali zavisi ko, koji državi, da ga sredimo. Ja sam odlučio da ti kažem, brate, ja ću njega da uništim do kraja i prednji gumu i sve. Ja ću zadnju da ga zadnju da. Ja ću ga i zadnjem prednjem sve ću uništiti ga, ja ću ga sađivati. Onaj mali bicikl, a ovaj bicikl, njega ćemo samo sađivati bez uništavanja. Onda, šta još pričao? Sam još teo. Jutro sam izbacio video, samo je bilo 4 lajka, ali nijedan komentar, ostavite bre komentar, barem nešto napiše, da vam mogu odgovarati. Pitajte nešto. Ajde, napišite u komentar, da damo neka imena biciklovima našim. I šta da radim još? Šta radim u narednim klipovima? Pozdravit će biti na laptopu. Ne, pozdravit će biti ovako u klipu, a reklame će biti na laptopu. Evo, pozdrav za Gabriela još jednom. Gabriolo ili Gabriel. Sad trenutno ne znam, ali čim budem saznao reću vam i bit će pozdrav. Možete napisati na papir. Trenutno imamo 105 suba. Hajmo nastaviti još, ostavite share, like, subscribe. I šta bi mogli još? Radit ćemo tutoriale kako šlajfovat, kako driftat. Pa. Sad ćemo ići da pogledamo baš ovaj taj traktor. Neće, sad nećete gledati, nego će slike, pa će staviti sliku. Sad ne znam ja. Nećemo ništa pokazivati, kad budemo radili prvi serijal, onda ćemo prvo. Može. Možda može. Sad još da kažem. Pišite još u komentar kako nam zovemo Zokija. Mina ima svoje, Marina ima svoje kao ime pod Mina. A Zoki, nije ono ćemo zvati Zokija, neko ima. Kada odraste, on otvori YouTube. Moja će imati neko svoje ime. Sad ja vam još kažem, ne znam ja. Pišite ako hoćete da napravimo bicikl da zvuči kao motor. Ako znate to kako se radi, ja znam. Pravio sam i sa onim malim kantorčićima i od flaše i od... Ali mali Zoki ima neki bicikl ona od Livenke napravili. Livenka, sve kriješti. Sad, koliko smo pričali? 8 minuta. Sad ćemo idemo malo na pauzu pa da razmišljamo još. Evo nas natrag, evo se jedem šlive. Čujem tamo Zoke i Marije, pošto nije živio kod mene u komšiluku. I... Ne mogu, ko je vama mila doba? Ja ne mogu očekati zimu, da zima dođe, onda po zimi, kad sam zajuri biciklom, i po ustane se sice i zašlajfujem, onda me zakrene onako kao pod drift neki, ili policajkam. Lijebenje. Dobre ringlovke. I... Možete napisati još u komentar, reći imate još u komentar. Ko je iz kog mjesta? Pojem, ko je iz kojeg mjesta, gdje ko živi? Pa ako smo tu negdje bližno, da se s njim poznamo. Eći, popričat smo malo, posede smo. Posto čekam, ne mogu da očekaj sutra da snimimo taj serijal. To ćemo otvoriti playlistu za serijal taj. Nazvat ćemo, kako ćemo nazvat? Oprema. Oprema. Naša oprema.
I uvijek sam mu, eto, sad vam nešto kažem. Na trenutno na YouTube Kovač MK, MK, na Kemokin, Kovač MK, MK. U tom YouTube-u radi, ja sam glavni, pa je moj Zoran Nikolić, pa Marina, pa Mina, Marina Mina Nikolić. I nas troje, ako bi neko teo da bude kameraman, puno mi znači. Da ne moram ovako vešat telefone po drveću i po držacima malim i po kantima. Puno mi se zahvaljujem, ali... I šta još da kažem? Eto, ako ima još neko, ako je tu neko blizu pa ima bicikli, ako ko će može da nam da pa da malo tu. Evo da ovako samo da posudi, pozvaj mi da ga testiramo pa vratimo. Može i on bi s nama testirat tu, ujedno snimat. Sjećam se kod je juče bilo. 20. januar ja otvorio kanal, 22. izbacim prvi video. Životna se laša, nula subova, ko će im lajkovat. Odem u školu, kažem YouTube, svi, subscribe. Zahvaljujem se, od srca se zahvaljujem svima na 105 suba. Svaka vam čast, super ste ekipa. YouTube je promenio moj život. I da kažemo YouTuber. To je jedan rekao u komentaru YouTuber. Dobro je to YouTuber, smišno mi malo. Ali dobro je. Sada radimo. Malo moramo ne smijeti. Možda je malo, možda sam malo dosadan. Pišite u komentaru. Sam dosadan, ne. Koliko sam ja rekao da sve vi, sad sam sve rekao da vi pišete komentar. I biti to komentara, ja bih. Ništa, idemo malo na pauzu. E da vas malo razveselim, et, vaše 30 sekundi, ja je sretio, ajde vam ispričam jedan vic. Pričaj Muju i Hasi, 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 Muji. Gdje Muji, ako taj, vi koliko taj let do Amerike traja, ako je jako dugačak. Ako je više od dva dana, neću da idem. Muji uzme telefon, ja zove agenciju i javi se žena. Pitam ženu, koliko traje taj let do Amerike? Ja kažem samo trenutak da proverim, a on razume samo trenutak, nije čuo da proveri. I on kao samo trenutak i on prekine i kaže Hasi, Hasi, daj samo jedan trenutak. Trenutak, da li agenciju zakazuj. A te rekla samo trenutak da proverim. Prijat, to bi bilo to od ove epizode, sada vam kažem. Sada vam kažem. Da vam ne slažem, sam se. Ne važim se. Sad će. Sutra ide serija. Sutra neće biti obična epizoda. Ovako to znam sprobao. Neće biti serijali. Dva serijala. Jedan serijal nek bude u ulicu. Jedan uvečer. Obada ćemo snimiti u ulicu, a ja ćemo uvečer jedan uvečer izbaciti. Pišite da vam dobar intro, ako nije da ga promenimo. I eto. To je vam. To bi bilo to, ostavite like, share, subscribe, ako ste novi na kanalu, znam da vas ima, šta da vam kaže. Šta da vam kažem, Bog te, mi što je već, šta da vam kažem, nemam šta reći, te bi bilo to da je epizoda, da uđenja, pozdrav, adio.